Dobrodošli. Dobrodošli. Zdravo, kako ste? Dobrodošli. Hvala vam, da svoje predavanje. Sada je jedna koleginica završava pedijatriju i dvoje koleginica. Imamo analogni mamograf i javno mamograf. Pa to je donacija japanske vlade, ima sigurno preko 20. Znači vama treba mamograf digitalni i rengen digitalni. Digitalni imamo rengen, ali treba da se samo instalira, da se rade rotacija prostora. I to smo, jesmo, više puta smo aplicirali i učin smo. Da, ovaj, ja mi kažeš da ide, mislim, glupo stoji aparat čovječ. Da, to je... Digitalni mamograf nemate? Nemamo. Koliko imate ultrazvukova? Ultrazvukova imamo 3. Sad smo jedan u zdravstvenoj stanici Godovince ovaj, prebacili, jer tamo imamo da, veliki broj, pet i po hiljada stanovnika. I sad kolege koje su završile edukaciju odlaze u Godovince, a inače svakodnevno se radi ovde kod nas ultrazvučna dijagnostika od strane specijalista opšte i specijalista i uopšte lekara opšte koji su završili edukaciju, završili su te kurseve, oni rade ovaj ultrazvučni pregled i koliko postoji potreba ono odlučuju kod ultrazvuka. Kolege, koliko imate predmeta? 50, nekad i 60. Šta li je uglavnom patologija? Dijabet, hipertenzija? Diabetes, hipertenzija, svakodnevno, akutne respiratorne bolesti. Onkološki pacijenat ima? Ima i onkološki, hronični bolesnik. To je mali broj lekara. Lekar opšte prakse treba ima 20 pregleda dnevno. Razumem kad su, ajde, respiratorne infekcije malo pa ima više pregleda, ali ako ćemo da uvodimo preventivu, ne, može da ima 40 pregleda. Znači, vama treba još lekara. Treba još lekara i treba još sestara. Nije normalno. Kako će se posvetiti pacijentu? Sada ti kaže dobar dan i doviđenja, gotov pregled. 40 puta u toku dana. Moramo nešto tu da vidimo. Radimo sad na tome da vidimo da malo motivišemo ljudi da dođu u manje sredine. Drugo, vi pokrivate prilično veliko područje. Badovinići su, to sam gledala sam po onom bivšem. Negde imaju rezultati sadašnjeg popisa, a negde imaju rezultati onog starog popisa iz 2011. godine. Imate ambulante, jel u svim ambulantima svaki dan lekar ili dva put nedeljno, tri put nedeljno? U 4 ambulante radi svaki dan ekipa, lekar i sestre, a u 2 male ambulante koje smo otvorili radi jednom nedeljno, što su manje. Ne, to je ključni problem, ako mogu da samo kažem. To je činjenica da ima negde oko 17.000 izabranih osiguranika, a da je problem sa brojem lekara na opšte praksi. Po normativu je bilo, barem u periodu kada sam ja bio, to je bilo najmanje 14 lekara na opšte praksi, sada vi imate 12. Ali tu ima negdje od 7 do 8 hiljada neregistrovanih pacijenata koji permanentno dolaze bez obzira da li nije, tako da je to povećan obim posla za izvršioce. Ali 30 nešto hiljada sam nešto. Da, 25 po popisu sad. 25 sad, po popisu 21. Po zadnjem popisu. 2001. 14.000. Vi znate da smo mi promenili pravilnik o subspecializacijama, znači specijalista opšte medicine će moći da upiše subspecializaciju iz kardiologije, iz pulmologije, iz gastroenterologije, iz endokrinologije, tako da, a promenit ćemo način, ja ću insistirati na tome, sad ide, nisam mogla u ovom mandatu, ali insistirat ćemo da se način specijalizacije lekara opšte prakse potpuno promeni. I unutar 8 do 10 godina da svi lekari opšte prakse budu specijalisti. A da li će posle uzimati neku subspecijalizaciju ili ne. I pre svega da bi, da ne bi bilo te razlike i u platama, s jedne strane, a s druge strane i ono voli me direktor, ne voli me direktor. I onda, naravno, potpuno mora da se promeni način na koji se radi. Znači, svi treba znati EKG i
ultrazvuk i ne možete da imate šta vrede, znate ultrazvuk kako imate 40 pregleda. Da ne, to je baš malo. To je baš malo. Već 3 godine radimo planove u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje i za screening dojke i za screening PVU-a, ali to trenutno još uvek nije zaživelo. Znači neki pokretni mamograf, recimo, da pođe... Pa, praktično mi imamo taj analogni mamograf, ali vi znate da je uslov digitalni mamograf, duplo očitavanje i tako dalje, tako da ta saradnja sa sekundarnim nivom je skoro nemoguća, jer oni ne mogu da prime u opštoj bolnici Šabac ni svoje pacijente, a akcioni plan je napravljen tako da se mamografija radi na zakazane termine u opštoj bolnici Šabac, što je prosto ove 3 godine nije bilo moguće organizovati. Prvo treba da dobijete digitalno, znači, tako je. Broj 1, rengen imaju, znači, treba koliko vam sredstva treba za adaptaciju. To, vi biste ga stavili tamo neko na osnovu. Analogni, a ovo je za analogni rengen. Imate, ja ga sklanjate. Najposle ću ja mogu. Žare da dođe da pogleda šta treba se uradi i onda porašu se opcije da odlično. Dobro. Ima li problema? Ministarka, ja sam šef u medicinskom biometransportu pacijenata. Mi radimo zajedno u službi za zaštitu prasnog stanovništva, znači zajedno sa kolegama iz te službe. Nas radi 5 lekara u smeni. Vi ste opšta praksa ili urgentaš? Ja sam specijalista urgentacije, ima još jedan kolega iz kojeg. Carvić Nenad, on mi je prisutan ovdje. Nama je problem što nas nema dovoljno. Mi kad idemo na odmore, pokrivom ostane 4 čoveka, radimo po smenama prva, druga, treća, nedelje isto pokrivamo, znači... A ne bi vam govorao da radite ono 12 sati? Ne možete, ne vas dovoljno. Tako da bi, s obzirom na broj stanovnika, mi imamo dovoljno broj stanovnika da bi mogli da otvorimo službu hitne pomoći. I fale nam, znači, 2 lekara i da napravimo pravu službu. Ovako radimo danju, kad izlazimo na teren, dolaze pripravni doktor iz opšte medicine, pokrivaju nas i zajedno na nešto hitne, pratimo za Šabac, a noću imamo po pozivu. Pripremnog lekara koji dolazi po pozivu do zdravlja, ako mi moramo izaći na terenu. Tako da bi nama to bilo, mnogo bi nam značilo. Koliko nam trebalo 2 lekara još? Treba nam 2 lekara i onda bi mi mogli da... A tehničara, vozača? Tehničara i vozača imamo dobro. A u alkoholik? Dobili smo 2 nova sanitetska vozila prije 2 godine i možda bi trebalo prostor da se adaptira, ovaj prostor je nedovoljen. Trebalo bi opština, možda opština da se uključi pa da se napravi projekat i da se, ne bi tu trebalo mnogo sredstava da se zgrada podigne jedna i da napravimo pravu službu, da se odvojimo od opšte prakse i da budemo znači pravi i prava hitna pomoć, da imamo dovoljno normalnog lekara, to nam je prvi uzlog i prostor. Nama je najviše problema u godišnji hladnor, recimo ja sad ne mogu da napravim raspored sa 4 lekara, ćemo imati preko 190 sati rade. Znači, to su nenormalne smene. Znači, iz treće smene odmaram i sutra idem u prvu smenu. I tako je do kraja meseca. To su nenormalne smene. Onda mi smo imali sastanke sa kolegama iz opšte medicine. Evo u Šapcu, ali ne zaposleni lekara kad bi došli ovdje da radi. Niko nije zainteresovan da radi od njih. Ja pravim zadnje 3 dana. Ja mislim da njima nedostaje lekari u Šapcu, ovako što smo čuli priču, ne znam, ne znam ništa informacije. Od žele da odavljaju za Šapac. Znači, problem je njihov rad. Ako izađu na teren, nemaju sat, 2-3. Ako pacijente voze za Šabac, na urgentnom prijemu čekaju 2-3 sata. Klasika, klasika. A onda ovi lekari koji rade svoj deo posla na opštoj praksi, oni onda moraju da pokrivaju i tamo i spravi se onda problem. M opterećenje sa 40 pacijenta na dan, M moraju da provode vreme i hitno prijem. I onda tu te razbirice i ti problemi. M se zadržava sanitet i ekipa u Šabcu dugo, M ovde ovi ne mogu da pokriju dodatno i u hitnoj rad. Ja bih znao još da dodam samo kod nas, pošto mi imamo u patronažnu službu, tu rade 3 sestre.
ovde ima dosta na teritoriji naše opštine starog stanovništva, onda ima ljudi od ovih onkoloških pacijenata, onda od koji zovu hitnu pomoć umesto koji su valjda moždani udari, koji su nepokretni i njima da oni zovu nas, mi to radimo, ali to bi trebalo da se otvori kućna nega po meni i da radi jedan lekar, pošto imaju neke sestre i onda bi bili rastrećeni i lekari iz kolege iz opšte medicine, a i mi bi isto bili rastrećeni hitna, radili bi samo, izbrinjavali bi hitna stanja. Prezident, kako je u Danskoj? U Danskoj je onaj koji je završio prošlu državni fakultet. Posle fakulteta dobijem lopticu, izvlačem lopticu i dobijem naziv mesta u koje ide, da radi naredni godinu dana. I nekome su dopadne, neko ostane tamo gde je otišao, neko se vrati u Kopenhagen ili već gde, ali oni godinu dana moraju da odrade tamo jer toliko dugo i državi. Sad da li čak uvisi možda i dve godine, pa onda tek specijalizacija i tako dalje. Sad ja kad bi to rekla ovde, to bi bilo opet bum bum dana, znaš ono, revolucija, bilo bi strašno i tako. Povrenik. Da, odmah, zaštita prava i sve ostalo da se radi, ali tako je u Danskoj koja jeste monarhija, ali važi za Bog zna kakvu demokratiju odnosu na nas. Problem je svuda, po manjim mestima, zaista je problem. Znamo mi to, ja sam upoznan s tim, ali kako bi mogu da nam izađe. Ne, što se tiče ovoga, pa evo, imate nekoga ko bi se zaposlio. A mi smo raz tim direktor na javu radi. Ono da se varala sa kolegama koji rade drugim sredima, ali žive ovde, tako da postoji mogućnost da oni i dođu ovde, da ima neka obećanja. Ja sam čak razmišljala, eventualno ta prekogranična saradnja, pošto vama je tu Bijeljina blizu i tako dalje, pa da se onda naprave neke zajedničke službe i tako dalje, ako tamo ima nezaposlenih lekara i tako. Pa i to je nešto na čemu ćemo raditi, to bi čak i Evropa vrlo rado, ne, Evropa to hoće odmah da finansira. Recimo, Bajna Bašta, Skelani, i tamo nemate nikakav stacionar, niti ima dom zdravlja, Bajna Bašta ima nešto malo, a Skelani nemaju, što ne bi mogli da se zaposle lekari s jedne i s druge strane Drine. I da jednostavno mogu da se napravi jedan ozbiljan stacionar, jer preko sat i po je do prve bolnice jednima i drugima. Bratunac Ljubovija, isto tako, zajednički bi mogli, dole isto imate Rudo, je praktično više se nastavlja na Priboj nego išta. U Priboju nemamo, ostali smo bez hirurga, u Majdanpeku smo ostali bez hirurga, imate bolnicu od 18 lekara, 8 je penzionera. To je realnost. Dobro, Vranje nije sad. Vranje ima, dobro, sad su poprimali ove mlade koje su radili u COVID-u, pa su malo, nema, ali najviše je nezaposlenih u Beogradu, a niko neće se mrdne iz Beograda. Svi hoće plastičnu hirurgiju, dermatologiju i opšte. I radiologiju, da vam sede kući i opisuju s njim. To je tako. A to je, niko, ja sam zato i nisam htela da dam. Ajde, radiologija je još ove godine će biti deficit, na sledeće godine već nije. Tako da ja dajem volonterske specijalizacije, odnosno Ministarstvo zdravlja, za one što su deficitarni. Patolozi su, recimo, prošle godine deca koje su se upisale, odmah su zaposlene. Anestezijolozi isto. Sportska medicina, pošto sad vraćamo u domove zdravlja, isto tako. Za mene je zaprepašćujuća činjenica da niko neće na pedijatriju. A posle ovo što se desilo u Mitrovici, Sremskoj, nikad neće na ginekologiju. Ovo dvoje koji su bili na specijalizaciji, vratili su specijalizaciju. Pa samo mislim tu i to. Stvarno je velika i hajka na zdravstvene radnike na lekare. Pa krenulo je sa Tomicom Savljevićem i sa pričom tužite doktora. Ja ne kažem, ima i među nama, naravno, niko nije idealan, ni jedna profesija, svakoj profesiji imate oni koji su maksimalno, što se kaže, profesionalni, imate oni koji, nažalost, ne rade, ali što vi kažete, ne možemo generalizovati. Ima i među nama raznih. Ima ih, moj otac je recimo hteo da zakaže, ima pacemaker i sad treba obuvali ga, ništa. E sad kad bi ja zvala pa se predstavila, to bi bili jako ljubazni. Ne može tako. Generalno malo je srednje medicinsko kadro i medicinske sestre moraju da više plaće. Apsolutno bila je, pogotovo je to, hitne pomoći, intenzivne nega, instrumentarka, ne mora da imamo alternativnu platu lekara, jer ona je jedina koja stoji za stolom 8 sati. Mislim, se smenjuje, jedni otvaraju, drugi zatvaraju, glavni hirurg radi taj deo, znate, a ona
sedi 6-7 sati oprana. To je, treba to i fizički izdržati. Mene je ovo ono bezbeđenje, ali direktor ga mi obećava da će panikaster, onaj da će da nam nabavi isto u dogovoru sa Tako je, obavezno. Vratit ćemo i ORL u domove zdravlja, da ljudi ne bi morali da putuju. Vratit ćemo medicinu rada, da možete da, jednostavno ako imate firme i tako dalje za te profesionalne, to vam je izvor prihoda u krajnjem slučaju. Ginekologiju već imamo, mi sad idemo u Beogradu, recimo, u tim velikim domovima zdravlja, da jednom nedeljno se radi ultrazvuk krvnih sudova, ovaj, doma za vaskularne hiruzije, rasporedit će ih sa druge hiruške klinike, na primjer. E sad, to sad, za sada ide preko projekata ministarstva zdravlja, ali već mi o tome možda se razmišlja. Fizikalnu medicinu imate? Ne. Znači, to isto treba da imate ovde. Šta smo još rekli, da ćemo vratiti orale očne, vi imate ušne? Ne. Derma, dermatologija. Nema potrebe da se ide u Šabac. Ma kakve, ajte molim vas. Jedino ako treba neka analiza, te analize i onako idu u Zavod za javno zdravlje. Morate da pošaljete materijal kolima, da ljudi ne idu bez potrebe. Sve što može u domu zdravlja, pogotovo sve ambulante. Dobro, vama je relativno Šabac blizu, ne treba vam skenera, ali imamo ga ako treba i mi sad idemo na to da svaki lekar opšte prakse dobije ultrazvuk. Ali su napravili ultrazvuktorni tablet, to vam je ovaj, sonda i preko Wi-Fi-a ili preko žice šaljite snimak kako nešto su. Znate šta, kad neko ko ne očekuje se od lekara uopšte praksa da radi ekspertski, ali jedno je kad kolega kaže, vidi, meni je sumnjivo, možda pogledaš, onda će radiolog kaže sutra. A, ili možda, ajde popodne nek dođe. Znate, i nema bez opšte medicine, dobra organizacija primara, nema, nema i preventive. Da, dijagnostike, pa naravno. Mora da se na preventivi poradi. Pa da, ali kako će, koju preventivu da radi, ima 450 pregleda, padne na nos. Pa ono što ja pričam, mora potpuno pa normativno da se promeni. Mi ćemo kao lokalna samouprava prostor srediti i odvojiti novac, a kadrovski pomoć sa vaše strane da se... Ne, mogu da vam dam obećanje da ćete dobiti. To je prvi korak. Dobro, sad nađete ko će da radi. Da, sa dve ekipe. I drugo, recimo, svi koji rade u hitnoj pomoći, i oni bi morali svi biti orbitaši. I to isto moramo da vidimo kako ćemo. I to je specializacija, da li baš 4 godine, koliko traje? 4 godine. 5 godine. Ne, prvo mora se smanji, a drugo mora da se, kako da vam kažem, da se to rasporedi nekako na te 4 godine, da ne morate uvoditi sa 4 godine. A kako opredeljujete specializacije? Na postoji neki kriterijum i specializacija, recimo sad za radiologiju, pa na osnovu kakav je taj interni fokus na osnovu koga mi je bilo. Pa možda novi ovaj tabla za minus štrigu i uvom to je to. Neko vidno polje ili tako nešto? Bilo bi dobro. Bilo dobro. Pa ne, napisao je ovaj Milenko Stojković, je napisao nekakav spisak šta bi svaki dom zdravlja trebao da ima. I ja ću gledati, ovaj, nije se to nešto da bi se cenio, nego sad se reći. A reći se mi dečiju šnamak. E, ovo u školu. A ovo je sad u bistvu. Na odsku pedijatrije. Dobar dan. Dobar dan. Koliko imate dnevno? Difuzija, injekcija, koliko imate pacijenata? Prilike dnevno zavisi od 60 do 80. Prošle nedelje smo imali do 100 pacijenata, ovaj, u okviru ovaj, jedne smene smo imali, ali uopšte imamo do nekih 60-70 pacijenata. To su intervencije kompletne, infuz, injekcije, previjanja. Da bude prostorno, ovo je prilog da tako...
da li se dogradi na ovu stranu, da se poveže na ovu stranu? Da li ima nešto postaće ovi, doći će žar. Nije posebno je pogleda ovo. Je bila dogradnije, planirano je mnoho. A ne, mi smo jednostavno dovoljni da se nagrada kada se kako se od 5 godina otišla je koleginica, otišla drugo dijete. I onda bih htjela vidjeti neko od ovih manjih zbora. Može, usput nam je kmeja. Da vidi koje bi to mesto bilo idealno, da je svima blizu, a da se nakupi jedno 3-4 hiljada ljudi. Ja sam videla 3 ambulante i glavnu zgradu Doma zdravlja. To on zaista nije čudo što je dobio svojevremenu nagradu kao najbolji dom zdravlja i najbolji organizovan u Srbiji. Ova ambulanta je zaista ovde u Dublju potpuno nova i možda je to nešto što treba da bude, da kažem, primer kako treba ambulante da izgledaju. Ideja čitave reforme zdravstvenog sistema treba da bude na tome da se lekar i sestra spuste što bliže stanovniku, odnosno građaninu, odnosno pacijentu. I upravo ovakve ambulante po selima su način na koji to treba uraditi. Naravno, moramo uvek razmišljati o racionalizaciji, o broju stanovnika, o broju dece koja tu
pripadaju. Na, u Badovincima postoji stomatolog, što je mene obradovalo, moram priznati. Tamo gde su manja sela, su manje su i ambulante. Ideja bi bila da i pre i popodne ovakva sela imaju doktore, pogotovo što je tu i škola i možda nekada i pedijatar, jednom, dva puta nedeljno. O tome moramo dobro da razmislimo. Veliki su planovi u toku, ali evo, Bogatić je jedan od primera kako te ambulante treba da izgledaju. Možda ne izgledaju u svim selima ovako kao ovde u Dublju, ali eto, ideja je da u svim selima gde je gotovo potrebno upravo ovako izgledaju ambulante. Malo pre smo imali priliku da čujemo i neka vaša obećanja i obećanja lokalne samouprave kada je reč o proširenju kapaciteta naročito hitne medicinske službe. Pa ja se nadam da ćemo tu naći zajednički jezik sa lokalnom samoupravom, da oni daju da kažem sredstva za rekonstrukciju prostora, a da zaista hitna pomoć bude odvojena od, kao služba, prosto od opšte, službe opšte medicine u samom domu zdravlja, da se tu eventualno još nešto da li dogradi, da li da se samo izrekonstruiše postojeći prostor, a s druge strane ja apsolutno smatram da hitna pomoć treba da ima dovoljan broj lekara i sestara, jer oni nisu samo hitna pomoć. Sve te hitne pomoći po malim mestima, to je izlazak na teren onda kada vas pozove pacijent, to su najčešće u stvari hronični pacijenti, malo tu ima onih hitnih stanja koja moraju da se zbrinjavaju, da se transportuju dalje u bolnice, u Šabac i tako dalje. Ideja je da osposobimo ne samo da opremimo zapravo domove zdravlja i da osposobimo lekare da rade sa što više instrumenata i što više aparata da bi mogli da završe ono što se od njih očekuje, a to je nekih 85% posla i potreba stanovništva. Jer ako imate dobro organizovanu opštu medicinu, vi ćete imati i skrininge, vi ćete imati i rano otkrivanje bolesti, vi ćete imati prevenciju, ovako, oni ljudi imaju 40-50 pregleda dnevno, to nije normalno. Nađite mi lekara koji posle toga ide da radi privatno. Nema. A posebno, kažem, hitna pomoć, onda razgovarali smo i o patronaži, treba to u svakom slučaju ojačati, cela opština ima dosta staračkog stanovništva do kojih treba doći, nije tim ljudima lako da dođu do doma zdravlja i, kažem, ideja je da se ide ka pacijentu, a ne da pacijent ide ka doktoru. Kada smo kod te preventive, pomenuli smo i digitalni mamograf. Da, nabavit će vam Ministarstvo zdravlja, mora da nabavi sada, to je, vi znate da se za to zalagao i predsednik. Ovi analogni mamografi su bili nekada donacija japanske vlade, oni su puno pomogli, ali sada njihov rok trajanja prosto ističe. Takođe i analogni rengen već postoji, potrebno je, tu već mora Ministarstvo zdravlja da se rekonstruiše prostor sadašnjeg analognog rengena, znači digitalni mamograf i služba ginekologije zaslužuje jedan novi ultrazvuk, tako da eto, mi se nadamo da će uz tog specijalistu novog radiologije koji treba da stigne za jedno, dve, tri godine, da će dom zdravlja imati sve ono što je neophodno da ima jedan dom zdravlja. Blizu vam je relativno Šabac, tako da mislim da nema potrebe da postoji skener, ali digitalizacijom i povezivanjem svih ambulanti i samog doma zdravlja sa sekundarnim, tercijarnim nivom, mi možemo da postignemo tako da ono sve što se uradi u domu zdravlja, kolega koji treba da prihvati pacijenta u bolnici već vidi. Tako da bit će nepotrebno da ljudi koji voze pacijente ostanu i čekaju po 4-5 sati dok se nešto tamo u nivou bolnice ne razjasni. Znači, direktna komunikacija između primarne zdravstvene zaštite i lekara u bolnici može apsolutno da olakša svima posao i da se zna, eto, mi smo uradili to, to i to, da li ga šaljemo odmah. Ako ga šaljemo odmah, onda ga vi primate odmah i mi se vraćamo. A ne ovako da ljudi iz unutrašnjosti dođu i onda po urgentnim centrima, bolnicama sede po nekoliko sati, što je potpuno nepotrebno. Evo, ja i neki dan sam gledala ispred urgentnog centra u kliničkom centru sa tablicama iz unutrašnjosti, po nekoliko sati stoje saniteti. Ideja digitalizacije upravo jeste u tome da onog trenutka ako ste vi nešto već odradili, možete da imate i video vezu sa kolegama koji rade u bolnici. I onda on vama kaže, nemoj sad da mi ga šalješ, uradi još to, to, to i to, pa ću ja, čujemo se za 2 sata, daj mu neku terapiju. Ako je pacijent bolje, znači ne treba da ide u bolnicu, ako nije bolje, onda nema on šta da se observira u bolnici. Ima da se primi, da dobije odgovarajuću terapiju, pa ako treba i sutradan da se vrati kući. Znači, moramo ići na racionalizaciju, a digitalizacija nam to upravo omogućava. I evo, obećali smo vam i laptopove, to je najlakše što može da stigne najbrže, jer vidim da su u pojedinim ambulantama baš stari kompjuteri.
pored laptopova svakako i ultrazvučni aparati koji su... Pa evo, ja sam pomenula za ginekologiju, mislim da ginekologija treba da ima. Dovoljna je jedna trudnica da dođe u toku dana, mislim da na jednom mestu treba da dobije sve. Nisu to više tako skupi aparati, a da ne govorim da svaki lekar opšte prakse treba da zna ultrazvuk. Danas su vam savremeni ultrazvukovi koji služe za orijentaciju, bukvalno jedan tablet i jedna sonda. Znači, to su ljudi sve već napravili, jer svuda u svetu je isti problem. Lekari teško odlaze u manja mesta. Znači, tu sad isto moramo vidjeti kakav stepen nagrade treba da bude. Jer znate šta, raditi opštu medicinu preko puta kliničkog centra je jedno, a raditi opštu medicinu 50 km ili 30 km ili 70 km od prve bolnice je potpuno druga stvar. To je. Hvala. Aljoša, preživi. Dobro. Ne, mogu ja.